Deca iz celog grada mogu da se prijave za predškolski program, bilo gde mogu da se prijave u vrtiću, nadam se i u bilo kojoj drugoj školi, koliko smo razgovarali, bit će otvoreni ti predškolski programi, ukoliko se sve to završi na vreme i u osnovnim školama, 8. septembar i Duško Radović. Osnovna škola Vuk Karadžić nema prostornih kapaciteta za otvaranje predškolskog programa, ali sigurno će biti u budućnosti i tamo mesto. Nadam se da će i ostale škole uspeti da to završe na vreme, tako da će deca najverovatnije moći da biraju u kojoj školi žele da upišu predškolski program. Naravno, mi smo ovde tu za vas, možemo da vam pokažemo i prostor kako će izgledati naš prostor za predškolski program. To je nešto jako lepo, negde oko 100 kvadrata, imamo veliku prostoriju, dnevni boravak, deo za rad, tablet, televizija, igrice neke, apsolutno sve ono što bi učinilo deci prijatan boravak ovde u školi i naravno mesto gde će razvijati svoje pre svega socijalne veštine, onda finu motoriku, crtanje linija, povezivanje, naravno posle u prvom razredu od toga dolazi do pisanja, onda razvoj komunikacije, govora, čitanje se ne uči u predškolskom programu, osim ako dete samo inicijativno ne krene sa tim, pa da mu onda vaspitači malo pomognu, međutim čitanje je ipak za prvi razred. Vaspitači će biti pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete kao i svi radnici u školi. I možda ono što je najbitnije, svaka škola pa i naša ima puno drugih i van nastavnih aktivnosti, a i nastavnih. Deca iz predškolskog programa će se družiti sa decom iz školskog programa. Zajedno ćemo imati neke ekološke akcije, zajedno mogu imati i razne časove i u biblioteci i bilo koji drugi predmet koji je prilagođen i uzrastu, pa će se to raditi na različitim nivoima, različiti projektni dani. Deca će upoznati nastavnike u ovoj školi i jednostavno mislim da je to jako bolje, da ćemo svi zajedno biti jedna porodica kad već roditelji dovode dete u prvi, drugi, treći razred u školu, u istog trenutka mogu na istom mestu ostaviti i svoje dete koje je predškolskog uzrasta i da nemaju nikakvih problema.